estádio. E do segundo esquina, bom. Sabe o assunto de Sabela? Ninha. Да же сина, жан. Ко? Не знаю, хочу, как ты делаешь. Не что си. Саня ружно. Неко ти изнервир. А? И мека ни кревети в будви, оно, как изнемиш, по вас. А? Ста? Они балдахини. А? Кревети, как изнемиш. А? О, как би могла. Да. Мислим, то код вас, овде, овде са нешто жалостно код вас. Kako to, kako sebi napraviš? Pa to. Žeko, to vas je ako što. Da, a dobro i najlepši. Nego on ne voli zbog pikavaca. Razmežen i bilo piharčak. Razmežen i... Smareć hrčak. Ko je lun, sigurno je on, kad udara kosom. Eto što sam dobio za trud, istina da ja sam njegova, još me imaš, ja sam tebi jedina, koga ona loži sad zna, na koži to osjećam, jer ruka je olovna, na mene i što sam sad. I samo sam čutao. Moj život je mrak, više nisam ni jak, moj povratak bit će i sunce zdrav, sve si ugasi, što me nisi spasila. Mišljačka sam. Kako može da pustiš hrčka da plaće? Plaću. Tako ljubiš. Hrčka, grliš, maziš malo hrčkića. Kažiš, kako si hrčkiću? Če si ti hrčka? Više nisam ni ja, moj povratak bit će mi suncu zrak. Što si ugasila, što me nisi spasila. I vodite kakve pesme imamo taj baki. Što? Musna ma putalina, crvena silena, lena. Po tvojim musnama i haljina, crvena silena pulena. Prešivena je zastava. Stava. Štena. Zastava. Štena. Ne!
Šta je sa suncem, ljubavi? Pa, nema oblaka, ljubavi. Ali vidi, ja ne vidim, evo, pogledaj kako se vidi celo sunce. Da će da pobije ovo sunce. Nema, kaže nijednog oblaka. Ja se kunem da ja, ne, ja znam što je oblačno, vidiš oblak, pa sunce stane iza oblaka i ne vidi se sunce. Ma kako ti meni sediš lice, ja tu nemoj. Mi ne znaš, ako sam mi začepljen, imam neki pritisak u uši.